Dobar dan, pošteni gledatelji, i dobrodošli u Kičan podcast. Ja sam Matej Marić, a moj današnji gost je, evo ga po drugi puta, gospodin Boško Joković. Dobrodošao. Hvala ti, brate moj, što si me pozvao i baš mi je drago da drugi put gostujem na tvom kanalu. Evo, prije nego što počnemo, htio sam ti samo reći da u zadnje vrijeme, kad sam spominjao da ćeš ponovno mi doći u goste, da se među mojim prijateljima spominjalo kako da si ti dobar čovjek i da se zapravo o tvom imenu čulo dosta dobrih pozitivnih priča, pa evo kako ti reaguješ na to. Pa ja ako se ne varam, ti si iz Hrvatske, tako veš. Tako je, da. Iskreno, ja sam jako, jako oduševljen i zahvalan sam ljudima iz Hrvatske, jer stvarno imam jako, jako veliku podršku iz Hrvatske i to je neverovatno koliko ljudi iz raznih gradova u Hrvatskoj me podržavaju, najnormalnije komuniciraju, najnormalnije komentare ostavljaju. Čak mogu da kažem slobodno da imam i mnogo veću podršku iz Hrvatske nego iz Srbije. Čak su mi neki ljudi iz Srbije i zamerali, ali dobro, to opet mogu kažem, to su budaletine koje se, eto tako, mislim, pale na neke stvari i vraćaju se na neke one crne dane kada verovatno nisu bili ni rođeni kad se dešavalo to što se dešavalo između nas i, mislim, između nas, između, da kažem, ljudi u Srbiji koji su, eto, želeli da ratuju i ljudi u Hrvatskoj koji su želeli da ratuju, ali opet kažem, mi treba da pogotovo mi mlađi da zaboravimo sve to i da, ja sam rekao više puta, za mene ne postoji ni Hrvat, ni Bosanac, ni Makedonac, znači ili si čovek ili si nečovek, a kom se Bogu moliš, koje si vere, meni je to nebitno i ljudi iz Hrvatske, iskren da budem, 90% ljudi iz Hrvatske je to prepoznalo da stvarno ne foliram što se tiče toga, nego da to jeste tako. I stvarno sam zahvalan ljudima iz Hrvatske, ogromnu gledanost imam iz Hrvatske, i mogu da kažem da jako veliki broj donacija sam dobio zapravo od ljudi iz Hrvatske. Sad, to su ljudi iz Hrvatske koji žive recimo u Danskoj, u Austriji, u Nemačkoj, ali su iz Hrvatske, Hrvati. Da. I stvarno najveći broj donacija sam dobio da kažem od tvojih sugrađana. Ja sam im zahvalan stvarno i rekao sam više puta da je velika sramota da mene, moj narod, moji ljudi iz Srbije pljuju, pokušavaju da me omalovaže, da me predstave kao lažova, umjesto da me podržavaju. Ja, opet kažem, veću podršku imam od ljudi, da kažem, od komšija, od vas, od Bosanaca, od Makedonaca, nego od ljudi iz Srbije, što je po meni sramota, pa su mi prebacivali neki kao, evo, Boško se prodao za donacije Hrvatima. Ne znam šta to znači, da sam se ja prodao za donacije i šta to znači Hrvatima. Mislim, ja sam više puta rekao, znači mi smo svi ljudi, a to ko je iz koje zemlje, to je totalno nebitno. I kada vidim da neki, pošto dešavalo se par puta da se pojavi neko iz Hrvatske i onda krene da proziva to na nacionalnoj osnovi, jednostavno takve ljude samo uklonim sa kanala, jer stvarno smatram da je besmisleno da sada neko, naravno to važi za moje Srbe, kada bi neko iz Srbije došao i napisao nešto protiv nekoga iz Hrvatske, naravno da bi ga istog momenta banovao, znači druže ti više ne možeš da komentarišeš ništa. Jer jednostavno, ja sam više puta rekao na mom kanalu, čak i kada sam pravio jedan video vezano za veru, za sekte, za masone, ja sam čak i tada rekao da bih volao da bude što više vera, da razmenimo svoje iskustva, da razmenimo kakvi su običaji recimo kod pravoslavaca, kakvi su običaji, ne znam, kod ovih, kod onih. Meni je bilo jako drago da smo čak u tom videu komunicirali, tu je bilo i Hrvata, i Bosanaca, i Makedonaca, i Slovenaca, i Srba. I najnormalnije smo komunicirali, pojavi se sad neka budala koja dođe tako i onda nešto izlupeta, ja to naravno banujem, neću uopšte da se raspravljam sa čovekom koji je tu došao da vređa. Mislim, zašto vređati? Prvo, opet kažem, oni se vraćaju na neki rat, nisu bili rođeni kad taj rat dešavao. Druga stvar, ja mogu da se kladim da ti ljudi koji tako pišu, zbog takvih su izbijali ratovi, ali taj prvi kada bi došlo, ne daj Bože, do rata, njega ne bi mogli da nateraju da uzme pušku i da ide da brani svoju zemlju. Nego eto tako najlakše da sede kući i da pljuju. Ali dobro, kaže, meni je jako drago da veliku podršku stvarno imam iz Hrvatske, to ja vidim. Kad se pojavi neka budala i kada, ma kao, ko tebe podržava iz Hrvatske, ja vidim koliko ljudi me podržava iz Hrvatske i stvarno meni je jako drago ima normalnih ljudi. Znači, naravno, ima loših ljudi i kod nas i kod vas, ali jako mi je drago da primećujem ogromnu većinu dobrih i normalnih ljudi koji ne gledaju to
što sam ja iz Srbije i što sam ja Srbin, a što su oni iz Hrvatske i što su Hrvati. Eto, to mi je bitno da se gledamo svi kao ljudi i naravno da mi je jako drago što me podržava, da kažem, moj komšiluk Hrvatska, Bosna, Slovenija i Makedonija, to mi je, ono, ne znam, mnogo mi je draže kad mi se neki momak ili devojka iz Hrvatske javi i kad mi kažu da me podržavaju, nego kad mi neko iz Srbije, nekako iz Srbije, to mi je i normalno da me podržavaju moji. Ali kad mi se javi neko iz Hrvatske i mi kažu da podržava meni, da mi to jako znači. Da. Reci mi ovoga, misliš da je to možda razlog manje podrške iz Srbije, bar zato što je u Srbiji veći porast, to jest više takvog sadržaja ima od kojeg si ti govorio loše stvari? Pa, znaš kako, sad ja ne znam kako je kod vas, ali iskreno reću ti, naš narod sve možda ti oprosti, ali ako se malo izdigneš iznad njih, gotovo, to je problem odmah. Ja stvarno ne smatram sebe da sam ja sad postigao neki uspeh, da sam ja ne znam šta uradio. Jednostavno, ok, jesam, prisutao sam na YouTube-u 2 godine, prepoznaju me ljudi, ja ne smatram to sad nekim uspehom što ljudi znaju ko sam ja kada izađem u grad i kada me vide, ovo je kao Boško sa YouTube-a, ne smatram to nekim uspehom, jer realno danas svaka budala može da bude na YouTube-u, da se ne lažemo, znači neću da nabrajam, ali ima ih jako, jako veliki broj, mislim, mentalno poremećenih ljudi koji su na YouTube-u, i čim, eto, čim se neko malo izdigne, odmah je to problem, odmah je tu ljubomora. Redkost je da u Srbiji čovek kaže drugome svaka čast, brate, bolji si od mene, pametniji si od mene, uspešniji si od mene, to ti neće niko reći. No. To je veliki problem, tolika sujeta, tolika ljubomora, da je to strašno. Ja nikada, evo, ja sam rekao više puta i sada ću reći, ako neko pronađe jedan moj hate komentar na nečijem kanalu, ja sam spreman da ugasim svoj YouTube kanal. Jedan hate komentar neka pronađe neko moj, negde. Ja ću da ugasim svoj kanal. Znači, ja to ne radim, nikoga ne hejtujem. Jednostavno, meni je drago kad vidim da je neko uspeo. Naravno, postoji sadržaj na YouTube-u za koji smatram da je totalni krš i da jednostavno po meni taj sadržaj nije mi jasno kako je dostigao toliko ugledanost. Ali okej, nemam ja problem sa tim. To u stvari samo pokazuje koliko smo mi devijantni i šta mi gledamo. Eto, to je to. Ništa drugo. Ali da ja hejtujem nekoga, to imam posla. Pa ima ljudi koje jednostavno ne mogu očima da vidim na YouTube-u, ali prosta stvar, ne gledam. I to je to. A ja kada vidim da neko uđe na moj kanal, da bi mi rekao da sam glup, da lažem, da sam budala, ja ne vidim poentu, mislim, šta je, koja je svrha sad toga da ti uđeš i meni da kažeš da sam ja budala. Ne razumim, ali dobro. Kažem, jednostavno, naši ljudi su ljubomorni, sve će da ti oproste, ali uspeh, ako mogu ovo da nazovem uspehom, ali uspeh neće da ti oproste nikad, to je veliki problem. Mnoge boli zarada moja na YouTube-u, to im je prvo, znači ja kada to vidim, meni je to toliko smešno sada postalo, da kad vidim da mi neko napiše, kao uzmi nešto radi čoveče, kao, kad bi ljudi znali, prvo ja sam zaposlen sve vreme, ali ljudi su toliko izgleda zatucani i glupi, da ja ne znam, stvarno ne mogu shvatiti, ja sam zaposlen sve vreme, ja imam posao pored YouTube-a, meni nije jedini prihod YouTube, tam imam posla. Naravno, zarađujem od YouTube-a i zadovoljan sam da zarađujem od njega i to i radim zbog novca prvenstveno, pa mislim da se ne lažemo, kad mi neko kaže, pa ti ovo radi zbog para, pa ne nego zbog čega. Naravno da radim zbog para i ovo mi je posao takođe, ali opet kažem, ne bih ja na prvo mesto tu stavio novac, jer ja nisam krenuo da se bavim YouTube-om sa namerom da zarađujem. Ja kad sam krenuo da se bavim YouTube-om, ja nisam imao zaradu. To znaš i ti, nema zarade odmah. Da, nema, da. E, kada sam krenuo da se bavim YouTube-om, meni tu nije bila motivacija novac, nego istina. E, posle toga je naravno došao i novac i naravno da novac motiviše sve nas da sve više i više grizemo i da budemo što bolji u ovome, da iznosimo što šokantnije stvari koje drugi ne žele da iznesu. Ja se zato bavim ovime i moj kanal je takav da ja iznosim sve ono što drugi ne žele da iznose. Zato što se drugi plaše, zbog ovoga ili onoga. Ali to je poenta mog kanala, da bukvalno bez cenzure iznosim ono što ostali mediji prećutkuju. Eto, to je poenta kanala Vreme istine. I ko je to shvatio? Uglavnom ljudi koji su tu od početka, oni su to shvatili i ukapirali su. Ali kad se priključi neko, sad neko se priključio pre nedelju dana,
i odgledao je 4 klipa i on sad već daje sebi za pravo da on donosi neki sud o meni, kakav sam ja. Pa mislim, druže, ti trebaš da pogledaš prvo mojih 400 klipova koje sam izbacio pre ovoga što si gledao, pa onda da kažeš da li sam ja lažov. Ja sve što sam objavio na YouTube-u, sve što sam obećao, ja sam ispunio. Ne postoji ni jedna stvar da sam obećao da je nisam ispunio. Za 2 godine niko se nije pojavio da je rekao da sam ga ja prevario za nešto. Niko. Da. Niti će se pojaviti. Nikoga nisam prevario nikad. Isto također i za donacije, kada vidim pošto ima ljudi koji se javljaju, jednostavno, evo mogu da kažem, ajde neću da imenujem tu gospođu, pošto ta, ajde, gospođa rekla da je ne imenujem, gospođa koja meni, pa sad ajde, ne, ako ne svaki mjesec, svaki drugi mjesec, pošalje 100 evra. Zato je to što jednostavno žena me prati od početka i jednostavno žena ima potrebu eto, da mi pošalje, kaže evo ti za decu. Znači, nebitno da li meni trebaju tog momenta donacije za nešto. Ne, ona želi da pošalje meni za decu. Evo ti kupi deci čokoladu. Ja sam stvarno toj ženi zahvalan. Niti joj tražim, niti ona meni govori, kada će mi, ona mi samo pošalje papir, evo poslala sam ti 100 evra da kupiš deci čokoladu. Jednostavno, ta žena sama ima potrebu, pretpostavljam da ima višak novca, jer da nema, verovatno mi ne bi slala, ima potrebu da mi pošalje. I onda sad kad ja objavim, recimo, pošto sada trenutno vodim, rat, ne mogu kažem rat, mogu slovom da kažem gazim ove prevarante iz Leviatana, onako gazim ih baš žestoko, uništavam ih na svim poljima i neću stati dok ih ne zbrišem totalno. Bila je potrebna donacija da se plati krivična prijava. Onda su neki ljudi, znaš, kao pa daj otvori PayPal, ne možemo ovako da ti pošaljemo. Jedan dečko se javio iz Amerike, pitao je koliko para treba. Ja preko druže neću, ja ti kažem koliko treba, koliko možeš da uplatiš, uplati. Dečko je poslao donaciju, ja sam njemu poslao dokaz krivične prijave, rekao evo da ne misliš da su pare potrošene na neku stranu. Evo da mu kaže, nema podloga, ne, rekao evo ti da vidiš. I ajde sad, pošto sam počeo da sarađujem i sa Bojanom Savićem, ne znam da li znaš za njega, također dečko je dugo na YouTube-u, fenomenalan je momak. Nisam čuo. On ima PayPal, ja znaš ko je Bojan Savić? Ne znam. Baš ukucaj, kad budeš imao vremena, Bojan Savić, građanska patrola, vidjet ćeš, mislim, dečko je fenomenalan, baš je dobar, ima i dobre preglede i sve. I sutra baš imamo emisiju, on i ja zajedno, dobro, nebitno. Ja rekao, ajde molim ti daj mi tvoj PayPal da bi ljudi uplaćivali donacije pošto traže PayPal. Objavio sam PayPal i onda se javi tako neka budaletina koja kao šta prosite kao za donacije, kao ja imam svoje probleme. Pa druže, ko tebi traži šta? Ko je tebi rekao da ti moraš da uplatiš pre bilo koji? Ja nisam nikome rekao morate uplatiti, niti sam molio za uplatu. Jednostavno to je ljudi, ako želite da učestvujete u ovome, evo, imate mogućnost. Niko nije u obavezi. Pa evo i ovo ću reći. Ja se borim, ne znam da li pratiš i koliko si ispratio, šta sada trenutno radim. Vodim borbu sa ovim prevarantima koji su navodno zaštitnici životinja. Da, to sam te baš htio pitati, a tako možeš malo objasniti. E, vidiš, ta grupa Leviatan, to su jedni prevaranti koji su ojadili i veterinare, i pansione, i azile, i sve moguće, da kažem, grupacije ljudi koji se pošteno bave životinjama, oni su ih pojavili. E sad, pošto te grupe ljudi, veterinari, ljudi koji imaju pansione, ljudi koji imaju ambulante, ljudi koji imaju azile, ne smiju da se suprotstave iz nekog razloga, ja sam rešio da, eto, ja ću da se suprotstavim, ja ću da objavim jednostavno da ljudi shvate da je taj Leviatan i taj Pavle Bihali, da su jedni obični prevaranti, ljudi koji hvataju na galamu, na buku, s tim što ja se ne palim na to i mene ne može da uplaši, ne može da uplaši niko tog kalibra, ti momci koji tako naš namršti se, pa misli da je opasan. To može malu decu da plaši, ali dobro. Prosta stvar, ja se ne bavim životinjama, nemam azil, nisam veterinar, nemam ambulante, nemam pansione. Što je meni trebalo ovo? Ovo meni nije bilo potrebno. Ja ovo radim zbog drugih. I onda će meni neko da kaže kao što ja tražim donacije. Ne, ja ne tražim. Ljudi koji su prevareni od strane Leviatana bi trebali sami da se sete i da kažu je čekaj bre, ovaj dečko se bori za sve nas. Koliko ti treba druže za advokata, daj da ti pomognem.
Pa je. Ali opet kažem, ne mora niko. Ima ljudi koji pomažu, ostalo što, ne pomo- što oni ne, bu- ne budu mogli da isfinansiraju, isfinansirat ću ja od svoje plate i od svoje zarade. Nikakav problem nije. Ali ljudi moraju da shvate da ja ovo ne radim zbog sebe. Ja apsolutno nemam nikakvih dodirnih tačaka sa Leviatan. Ne bavim se životinjama, nisam veterinar, nemam pansion, nikakve dodirne tačke nemam sa životinjama. Mm. I meni ovo nije bilo potrebno. Ja ovo radim zbog drugih ljudi koji ne smeju ovo raditi. I onda se pojavi neka budala koja ne ume da ceni to, nego sad će on meni da kaže kako ja prosim za donacije. Ali opet kažem, za 2 godine ja sam se izdigao iznad toga i onda su mi ti ljudi smešni. Kada ja vidim da tako neka budaletina kaže pa ja imam svoje probleme, šta naš pa ne traži, pa čekaj druže, otvori YouTube kanal, radi za dobrobit svih. Pa traži, brate, nikakav problem nije. Ja nikada nikome nisam rekao što tražiš donacije. Pa nek traže. Kakve veze ima da... Pa, svi YouTube kanali se finansiraju donacije. Pa je. Balkan Info, Slavija Info, ma svi YouTube kanali se finansiraju donacija. I šta je tu problem? Šta je problem tu? Šta bi ja sad trebao da idem da pljujem sve YouTube kanale za što traže donacije? Pa nek traže. Ljudi uplaćuju koji imaju višak para, ne uplaćuju onaj što nema. Nego onaj koji ima višak i koji prepozna iskrenost u priči, on pošalje, evo jednostavno, ko ću ti pošaljem, nebitno, nekome se pošalje za bolju kameru, nekome se pošalje za rasvet, nekome se pošalje da plati struju u lokalu, nebitno je. Ja objavim, recimo, trebam iz advokata. I tog momenta kada novac stigne dovoljno, ja samo kažem, ljudi, nemojte više slati. A ja bih mogao, recimo, da čutim tada i da pustim da ljudi šalju i ja da uzimam te pare. Ne, ja samo kažem, ljudi, nema potrebe da šaljete, isfinansirali smo sve. Dok, na primjer, drugi to ne rade. Ne, drugi ćute, dok je god ima uplata, dobro je. Da li si možda kontaktirao neke ovoga, veterinarske stanice ili neke takve koje si spomenuo prije, koje se udruge po koje se bave životinjama, da ti pomognu u financiranju ovoga, te krivične prijave? A pa ne, ja nikoga ne kontaktiram direktno da tražim novac, to bi onda već bilo, onda bi baš ispalo da prosim. Ne, tamo vam posla to ne radim. U kontaktu sam sa ljudima koji su veterinari, koji imaju svoje azile, koji imaju svoje ambulante, pa oni ako sami osete potrebu da treba da poguraju ovu priču, oni će pogurati, a ja da im tražim neću. Ja sam objavio na koji način može da finansiraju ovu borbu. Ko bude želo da je finansira, on će finansirati. Ko ne bude želo, ne mora. U svakom slučaju, ja imam par ljudi kojima mogu slobodno da se javi da im kaže, ne, treba mi za to i to je možda da im pošalješ, postaće mi bez ikakvog problema, jer sa tim ljudima imam takav odnos. Ali jednostavno, ja gledam i te ljude malo da poštedim, jer nema smisla da ti ljudi učestvuju u svakoj borbi, a oni bukvalno nemaju potrebe da budu u tome. Ovdje bi trebali da učestvuju svi oni koji su prevareni od strane Leviatana, jer njima su mnogi uplaćivali na 1000 evra mesečno i oni su ih prevarili, uzimali su te pare, a nisu bukvalno ni jedan jedini evro iskoristili za lečenje životinja. E sad, ti koji su prevareni, oni bi trebali meni da pomognu da ih ugasim, ali ne, oni neće da pomognu ovu borbu, oni su prevareni tamo i onda meni samo viču, bravo Boško, svaka čast, ti si jedini koji ima hrabrost. Opet kažem, ne moraju, ja ću ovo raditi svakako zbog njih, zato što smatram da jedna takva organizacija mora da nestane. Jedna takva organizacija ne sme da postoji, ne u Srbiji, ne sme da postoji nigde u svetu. To su prevaranti najobičniji koji su uzimali hiljade i hiljade evra tako što su slikali životinje koje su u problemu, kojima je polomljena kičma, kojima je polomljena noga, kojima je razbijena glava, da navodno njima treba novac za tu životinju i onda se pojavi čovek, to sam objavio dokaz, treba da ih bude sramota, uzeli su na 1000 evra za jednog psa kaću. Navodno trebao je da se plati račun u, reći ću ime klinike, Vet Care, trebao je da se plati račun za tog psa kaću. Leviatan je samo ostavio tog psa u vet care-u, nisu došli po njega, uzimali su novac na kontu tog psa, čovjek iz Nemačke je platio do dinara sve i poslao mi račun koji je platio, a Leviatan je uzimao pare navodno da bi platili taj račun. Dinar jedan nisu dali, čovjek iz Nemačke je sam sve isfinansirao i plus je kupio kolica
za tog psa Kaču, pošto zadnje nogice su joj bile, nisu bile u funkciji, on je kupio i kolica, sve ukupno ga izašlo negde oko 2000 evra. A oni su uzimali ko zna koliko para na kontu te bolesne kuce i ja ne znam kako ih nije sramota da, da se uopšte pojavljuju bilo gde. A dobro, to su ljudi koji nemaju obraza, njima je to normalno. Evo, jedan čovjek mi se javio koji je inače rodom iz Sombora, ali radi u okolini Zagreba. Čovjek je njima uplaćivao i on i njegovi prijatelji ko zna koliko novca su uplaćivali mesečno. I čovjek je u jednom trenutku rekao, dobro, u redu sve, ja ću nastaviti dalje da vam pomažem, ali dajte da vidim gde ste trošili novac koji sam vam slao. Tog momenta su ga blokirali, odmah. Odmah su ga blokirali da čovjek više ne može ni poruku da pošalje, ni komentar da ostavi, ni ništa. Eto, čime se oni bave i njih nije sramota. Njih nije sramota. Zato što kad njima neko kaže da će to da iznese javno, oni odmah prete. Odmah prete kako će da dođu na adresu, kako će da, pa meni su pretreći da mi kidnapuju ćerku od 9 godina. Mislim, pazite koji su to bolesnici. Ko je to mozak? I oni su očekivali da ću ja sam se uplašim od toga. Pa ne, druže, tek sad ću da te gazim zato što se služiš onime čime ne bi smelo da se služiš. E, i onda ljudi jednostavno nisu hteli da ulaze u rad sa njima zato što ljudi su osjetljivi na decu i kad nekome, znaš, spomeneš dete, ipak, znaš, čovjek se zapita, to čekaj bre, možda su stvarno ludi, možda se stvarno da mi kidnapuju dete, znaš. I onda ljudi se povuku. Ali opet kažem, to kidnapovanje dece i to bolje da nisu poslali tu poruku, jer to, mislim, vidjet će kako će se završiti ta priča, neće im biti dobro. Ja kažem o tom potom, to kad budem objavio, to će biti pravi bum i shvatit će tog momenta, pošto oni pričaju da su nedodirljivi, shvatit će tog momenta da su i tekako dodirljivi i da je zakonom u Srbiji za sve isti, pa čak i za njih. Reci mi, da li se takav slučaj može povezati sa onim SMS porukama i Facebook objavama gdje se pomaže nekim obiteljima ili bolesne djeci? E, pa vidiš, Leviatan je tražio taj broj, pošto su oni fondacija, oni su tražili da dobiju taj humanitarni broj. Hvala dragom Bogu, nisu ga dobili jer je tamo neko prepoznao da su prevaranti, pa im nisu dali. Ali da, što kažeš ti, siguran sam da postoje fondacije koje zloupotrebljavaju to i tekako. Da, siguran sam, jer prvo da ti kažem jednu stvar, velika je sramota za bilo koju zemlju kada vidim postave sliku bebe koja ima leukemiju, mučena, ima možda 12 kila, oni postave tu sliku negde i kao uplatite ili SMS poruku i to, mislim, idu na neke stvari koje su toliko jadne, znaš, mislim, pazi, svako kad vidi dete u takvom stanju nije mu dobro, znaš. E sad, mi lečimo decu sa SMS porukama, pa naša država nema kasu iz koje može da otvori, da uzme novac i da kaže idite izlečite to dete. Znači, ako ne pošaljemo dovoljan broj SMS poruka, šta, to dete će da završi ovozemaljski život. I ja nešto nisam primetio da za svako dete koje se slala SMS poruke da je pokazano šta je bilo sa tim detetom na kraju. Da li je skupljen novac, da li je to dete izlečeno ili nije. Bilo je par puta, ne mogu da grešim, bilo je par puta na televiziji da se pokazalo, ali to je u odnosu na koliko se objavljuje da je dece bolesno i za koliko dece se šalju SMS poruke. Mislim, oni su pokazali nešto beznačajno, 2-3 deteta je bilo na TV-u za koje, eto, prikuplje novaci koje su izlečene. A šta je sa onih ostalih 195 dece? No. Šta je sa njima? Tako da siguran sam da postoje sigurno fondacije koje se bave tim stvarima. Ma vidi, ima ljudi bre koji zarađuju bre na ljudskoj bolesti. To je katastrofa. Na šta su danas sve ljudi spremni i na koji način sve dolaze do novca? To je užas. Užas. A dobro, u Hrvatskoj je drugačija situacija će takvih zaklada i fondacija. Na primjer, ima dosta velik broj takvih udruga, ali su sve javne i može se vidjeti na njihovim stranicama gdje se kako šta se trošio novac. Tako da, a i odmah se sve zna. Znači, ne ide se preko SMS poruka, nego se zna, znači, to je uplata na žiro račun, to je organizaciji. I onda nema, za primjer, za ime i prezime, nego uplatiš organizaciji novac i onda ta organizacija pomaže i liječi toj djeci. E pa vidi, na primjer, i Leviatan kao fondacija bi trebalo po zakonu da svaku svoju donaciju prikažu. No. Da se na mjesečnom nivou vidi koliko su novca dobili.
i gde je taj novac utrošen. Ne, uvid u fondat, u donacije ima samo Pavle Bihalo. Ja sam više puta rekao, i opet da samo da kažem da ljudi ne shvate pogrešno, meni ne pada na pamet da preuzimam njihovu fondaciju, niti da se bavim time. Ošto me to ne interesuje. Volim životinje, ali nisam toliki fanatik da bi se time bavio. Ali, šta bi trebali oni da rade? Oni bi trebali, po meni, i to ne po meni, ja mislim da je to po svakom normalnom i razumnom čoveku. Ok, vi ste fondacija koja se bavi zaštitom životinja i lečenjem. Recimo, ovaj mesec ste imali donacije u visini od 10.000 evra. Nema problema. Uzmete 10.000 evra, odete u najugroženiji azil i pitate šta je vama neophodno da se vama ovde izgradi. Sad recimo oni kažu nama treba ovde da se izgrade boksovi za štence. Nema problema. Koliko to košta? 3.000 evra. Izvolite 3.000 evra, ajde da pozovemo ljude koji se time bave da vam to naprave. Pa odeš u drugi azil, pa u pansion. Ne, oni su išli od azila do azila i gledali da zatvore svaki azil. Što znači samo je govorilo da oni u stvari uopšte ne vole životinje. Čim se oni bave time da unište azile. Ne, oni su htjeli da unište sve azile, pošto naša zemlja daje ogromne pare za finansiranje azila i za finansiranje uopšte životinja. Daje se ogromna svota novca godišnji, na godišnjem nivou. E, Pavle Bihali je smislio plan koji mu neće uspeti, da on zatvori sve azile i da on napravi jedan azil i da njemu država daje te milione evra i da on raspolaže sa time. Pa mislim, to kad bi se desilo, onda naša država bi stvarno trebala da nestane sa lica zemlje i da ne postojimo više. Dobro, ali to bi bilo previše glupo da jedan osoba ima monopol na svim azilima. Ma vidi ti, ej, znaš ti, da ti veruješ da je Pavle Bihali imao plan da uđe u skupštinu. On je hteo, dečko se bavi politikom. Ej, zamisli ti sad da takva osoba bude u skupštini i da on odlučuje o nečem, da on glasa da li će nešto da bude kod nas u zemlji okej ili neće. Pa to da se, nego sva sreća kažem opet, naši političari nisu toliko glupi. Znaš, zamisli ti da je on ušao u skupštinu i da se on pita nešto. Pa to onda, bukvalno, znači svako od nas onda može da uđe u skupštinu i svako od nas može da odlučuje o sudbini ovog naroda. Ali dobro, on je probao, pokušao je, naravno to nije prošlo, hvala Bogu, opet kažem da su naši političari shvatili, mislim, ajde, okej, tamo, laj ti pričaj, to za pse nije problem, ali ne možeš baš da se baviš ovim ozbiljnim stvarima, da se baviš ti državnim stvarima. Da li se ne bojiš možda da on ima, pošto ima ovoga veliki prihod novaca, da li bi on možda ovoga mogao potplatiti neke svoje plaćenike da u skupštini vrše njegova ideja? Ma on nema dinara kako u novci, nema dinara bre, on sad u ovog momenta kako nema više donacije, on neće imati da kupi pljeskavicu uskoro na kiosku. Kakve pare, to što on priča tim milionima, on se predstavlja kako je njegov deda Pavle Bihali, kako je njegovom dedi oteto, ne znam koliko, njemu država duguje neke milijarde i to, što ne kaže da je njegov deda poklonio sve Jugoslaviji, njemu država ne duguje ništa, on nema dinara, dečko, to što se on folira, što se predstavlja tu kao neki imućan momak, on dinara nema, to može on da priča ovima, ja kažem zato što ja imam informacije iznutar organizacije, tako da on, dečko, nema dinara da poplati, on ne može da poplati, on ne može čistačicu da plati da mu očisti kancelariju, a ne da poplati tamo nekoga u skupštini da donosi njegove ideje na dnevni red. A gdje su da svi ti, gdje je sada taj bezbroj novaca koje se povuko iz te organizacije? Pa potrošilo se to. Potrošilo se, vidi, on iznajmljuje mesec, on iznajmi iz renta kara, recimo, ovaj mesec iznajmi Porsche Cayena, sljedeći mesec iznajmi nekog BMW-a, pa iznajmi Audi-a. Znaš, to ti je 1000 evra mesečno za auto samo. Pa gde je gorivo za taj auto, razumeš, i tako dalje. Tako da, nema, pare su se potrošile, nema on više novca, možda ima nešto, ja sad ne kažem da je totalno tapiran i da nema ništa, ali nema, jako brzo će on ostati bez para, a još brže će mu organizacija biti ugašena, pa će tek onda shvatiti da je niko i ništa. Evo, htio sam možda prekomentiram ovaj slučaj što se desilo nedavno u Beogradu u klubu Gotik, jedan dečko iz Splita što je nestao, ne znam da li si čuo tu priču, šta se dešavalo i kako možeš to prokomentirati?
Pa vidi iskreno, ajde ja televizor nešto ne gledam, pročitao sam ovaj na nekim portalima. Pa ne znam, ja sam nešto čuo da su neke kamere njega snimile kako je istrčao iz kluba i valjda skočio u vodu, tako sam nešto čuo. Znaš kako, veliki je problem, mislim neću da grešim ali veliki je problem što je toliko dostupno razno raznih što opijata, što ovih sintetičkih narkotika, ko zna šta sve ljudi rade kada izađu u grad, ko zna šta sve unose u sebe. Mislim, šta je trebalo da natera jednog dečka da istrči iz kluba i da trči ka vodi i da skoči u vodu, ako je to istina što pišu novine, pošto kažu da ga je kamera valjda snimila, pa da je Da. neki taksi valjda zaustavljao. Mislim, šta je njega nateralo da on istrči tako iz kluba bez jakne i bez ičega na sred ulice da zaustavlja taksi? To, mislim, nešto tog momenta sigurno nije bilo u redu. 100%. Mislim, nažalost, sudeći po svemu, taj dečko je najverovatnije Da. završio svoj život, najverovatnije, čim ga nema toliko dugo, sad, to je stvarno greota, ali ja koliko sam shvatio, to je neki mlad momak, je tako? Tako je, da. Ne znam točno koliko godina ima, ali mislim da je mlad. 23 godine mislim da ima, Pa, tako nešto. Da. znaš, i ako je skočio u reku, pitanje je samo dana kada će ga reka negdje izbaciti. Mislim, tuga za roditelje, eto. Mislim, dečko Da. je najverovatnije došlo da se provede i da, eto, da se opusti, da uživa i eto, šta se desi. Katastrofa. Reci mi ovoga, ali što bi se moglo pretpostaviti zbog čega je on tako istračao iz tog kluba? Šta se tamo može toliko dešavati? Pa kažem ti, sad trenutno, eto, to je toliko dostupno, te sintetičke droge u svakom klubu, bukvalno se prodaju u klubu. To je neverovatno da ti možeš da odeš u klub i da kupiš. Znači imaš uvek dilera u klubu koji to prodaje i možeš da kupiš sad. Da li ekstazi, da li ovo, da li ono, ali u klubovima postoje ljudi koji to prodaju. Pogotovo kad su te neke žurke, trance, tehno i to. Mislim, retko ko na toj žurci da dođe, a da nije uzeo neki stimulans koji će ga podići da on može da bude budan celu noć. No, no. Znaš. Tako Pre... da, opet kažem, ne bih da grešim, ali meni sve izgleda da je u pitanju neka supstanca. Mnogi su neki pričali o tome kako je možda da neka kriminalna organizacija njega tražila i lovila pa je da on bježao od njih. Da li postoje neke takve mogućnosti? Pa pazi sad, ja iskreno ti kažem, ja ne znam čime se taj dečko bavio, ali ako je bio u nekim poslovima, vrlo je moguće i to. Jer, No. pazi, dešava se svašta po Beogradu, da se ne lažemo, svašta se dešava. Ako je bio, ili opet kažem, nisam ja toliko ispratio, ne znam kako se zove momak, ali još manje znam čime se bavio. Ako je imao neke poslove sa nekim kriminalnim organizacijama, pa vidi, vrlo je moguće, jer iskreno ti kažem, ovde u Beogradu više kriminalne organizacije ne prezaju ni od čega. U stanju su u sred grada da nekog upucaju u noge i bez razmišljanja, bez obzira što je ceo grad pod kamerom. No. Mislim, više zato što to su sad, kriminalom su počela se bave deca koja ne razmišljaju o posledicama. Evo, skoro je bilo da je jedan momak u jednom beogradskom naselju ispred svoje zgrade upucan u noge. Momak 20 i nešto godina. Pa mislim, čekaj bre druže, kad si ti stigo sa 20 nešto godina da se zameriš nekome da neko puca u tebe? Šta si uspio ti da nekome toliko zgrešiš sa 20 nešto godina? Eto. Tako da kriminalom se sad uglavnom bave deca koja ne razmišljaju o posledicama, on će da pođe da te upuca, a neće razmišljati šta će da povuče sve šta će da povuče sve za sobom to upucavanje. Njega to ne zanima. No. A Znaš, šta je i utjecaj oni toga? izmišljaju sad ako Šta Kako? utječe na to na takvi mali veliki broj mlade ljudi koji će žele baviti kriminalom? Pa znaš kako, vidi ovako, plate u Srbiji su jako male i sad što bi taj momak od 20 godina otišao negde da radi neki fizički posao za 30.000, ako može da se spoji sa nekim starijim koji će mu dati, ne znam, neku vrstu droge, koju će onda prodaje i moći će sebi da kupi patike od 200 evra, moći će da kupi sebi auto od 4-5 hiljada evra. Znaš, ali opet kažem, oni ne razmišljaju o posledicama, jer baviti se tim poslom pitanje je dana kad ćeš da odeš u zatvor. Ne postoji osoba koja se bavila kriminalom, a da nije bila u zatvoru. Ne postoji.
takva osoba ne postoji. Evo, znači, primjer su mnogo, mnogo veliki mafijaši, pa Al Capone, pa mislim, to, na kraju su padali, ako ništa za drugo, ode u zatvor za porez. Nađe država uvek zašto će da te zatvori. Mislim, ljudi koji su prenosili tone kokaina, nije uhapšen za to, ali su ga zatvorili zato što nije plaćao porez. Prosta stvar. Država je našla zašto će da ga zatvori. Ne možeš ti tako da kradeš ako nisi dao kolač, bio kolač o njima. Tako je. Ili završavaju na onaj ovaj, gori način, budu ubijeni i to je to. Da, reci mi ovaj... da, ja mislim da je problem to što se ovaj, deca ovaj, opredeljuju za... Mislim, pazi, prvi osnovni problem je nevaspitanje od strane roditelja. Znaš, jednostavno, roditelji se nisu dovoljno bavili tim detetom, čim je on mogao da sebi ovaj, ubaci u glavu da treba da bude kriminalac. Znači da njegovi roditelji su zakazali meni. Tako da, ali opet kažem, i veliki je problem što nema posla, mislim posla, ima posla ako neko hoće da radi, ali ljudi neće da rade za 30.000, to je veliki problem. I ja iskreno ti kažem, ja razumem ljude koji neće da rade za 30.000, šta da radi on za 30.000 dinara, šta će se ti? Pa ne može ništa. Pa ne može ništa, ja ih razumem. Ne opravdavam, ali razumem, apsolutno razumem. Reci mi ovoga, da li možeš samo ovoga prokomentirati ovaj slučaj što se dogodio sa Đokovićem? Kako ti to komentiraš, evo? To me to još zanima. Pa eto, vidiš, i to sam nešto ovaj, onako, iskreno ti kažem, ja stvarno ne gledam televizor i nemam pojma, ja eto koliko malo ovaj, pogledam ovaj, po portalima, video sam da postoji neki problem, iskreno da kažem, to je sramota, evo, dečko je sportista, ne znam zašto doživljava sve ovo što doživljava, mislim, dečko bi trebao, ono, pošto je on ipak, mislim, on je brand, da se ne lažem. Nešto je on iz Srbije, pa sad zbog toga ja tenis ne pratim, niti me tenis interesuje. Ovaj, ali dečko je brand, dečko je sportista, ja ne znam zašto on doživljava neprijatnosti bilo gde. On zaista nema potrebe da doživljava neprijatnosti. I to je jedna velika sramota što sad radi. Ali dobro, verovatno oni znaju zašto sve to rade, ali meni te stvari nisu jasne. Znaš, da neko ko je sportista, ko je stvarno za primer, razumeš da treba da se deca ugledaju na njega i sve to, dečko koji je uporan, koji je stvarno nešto u životu postigao, da on doživljava neprijatnosti tamo negde, ne znam, ne mogu da shvatim stvarno. Ali vidiš, mislim, svašta se dešava, mislim, vidiš da su ljudi totalno beskrenuli, vidiš da je ovo katastrofa jedna postala. Reci mi ovoga, da li imaš osjećaj da su ljudi postaju sve više i više kao neki zombi i kada će svemu tome doći kraju? Kad će se ljudi malo pametiti? Pa vidi, znaš kako, veliki je problem i ovaj, veliki problem i ovo što radimo ti i ja. I to je veliki problem, zato što danas svako može putem YouTube-a da pametuje i da deli savete ovaj, drugima. E sad, znaš kako, neko uspe da prepozna budalu, a neko ne uspe da prepozna budalu. Znaš, i onda tako pojavi se neki kreten koji priča neke nebuloze, ima neka grupacija ljudi koja će njega da posluša. Jer još uvek, ja sam siguran još uvek da na YouTube-u postoje ljudi koji nisu svesni da to što rade ima težinu i da samim tim snose veliku odgovornost. Ja za sve što kažem, ja sam svestan da snosim veliku odgovornost. Jer ako bih radio nešto loše na YouTube-u, otkud ja znam da tamo neki klinac mene gleda i ovaj, ne shvati možda da je to dobro. I da krene da pravi gluposti zato što je slušao mene. E, ne razmišljaju svi tako, jednostavno ima idiota koji prezentuju loše stvari i ljudi, ono što kažeš, bukvalno su... Mislim, pazi, da se ne lažemo, svi su mi zavisni od interneta. Svi. Ne postoji osoba danas koja nije zavisna od interneta. Mislim, bukvalno, kad se probudim, prvo što radim, mailove, proverim poruke na društvenim mrežama, uđem na svoj kanal da vidim šta trebam da odradim, šta sam odradio, šta mi... Znači, bukvalno smo svi zavisni od interneta. I to nas bukvalno i pretvara u zombije. Jer evo, uzmi samo, izračunaj koliko sati dnevno provedeš ovaj, na internetu. Nebitno da li je to društvena mreža, da li je čitanje novina, da li je YouTube, eto. Ja sam siguran da ja dnevno provedem pa jedno 16-17 sati. Pa sigurno, 100%, pa da. I naravno da postavimo svi kao zombi. I to je katastrofa. Što evo ti, na primjer, znaš da danas deca neće da izađu napolje. Njima samo daj im kompjuter, tablet, telefon i to im je najbitnije. Pa je. Evo, ja sam baš radio isto u školi i vidio sam kako ta djeca ono,
od prvog do petog razreda, hoda kroz hodnike škole, svi na mobitelu, niko se ne druži, niko ništa ne priča, totalno zombinizirano, što bi se reklo. Da, pa evo da pogledaš u kafiću, recimo, dođe društvo, njih 6-7, svako je na telefonu. Pa mislim, čekaj, što ste se našli onda uopšte? Da, ali... Možete se i ti... Dobro, ali... svoj kući, telefon u ruki i čao. Normalnije mi je vidjeti, na primjer, skupinu ljudi koja je od, šta znam, 15 do 20 godina koja je nam obitelj i druži se u kafiću na taj način, nego što je normalno više čudno za vidjeti djecu od prvog do petog razreda koji hodaju kroz hodnike škola na obiteljima. Ja primjer, kad ja kad sam bio prvi razred ili peti razred, ti sam obitelj nikak ni znao šta je mobitel u tom trenutku. Ma kapi, ja ne znam, ja sam prvi mobilni telefon dobio možda u 7. ili 8. razredu i to su bili oni telefoni, kakav internet, nije dat internet, da nisam imao internet kući, a ne da. Na telefonu, kući da. Nisam imao interneta. A telefoni su bili, znalo se zašto je telefon služio, da pozoveš da. I da pošalješ poruku, i to je to. Da. A ovo sad, ovo više nisu telefoni, ovo su kompjuteri, ovo kod nas bukvalno imamo kompjuter. Tako je. Evo, za kraj, što bi još mogao poručiti mojim gledateljima i tvojim pratiteljima? Pa evo ovako. Ovaj, ja bih poručio svakako ovaj, tvojim gledalcima da eto ovaj da podele tvoj kanal što više, jer ovaj, vidim da stvarno ovaj, obrađuješ jako zanimljive teme i ovaj, stvarno je šteta kada vidim da neki pametni kanali i kanali koji stvarno po meni vrede nečemu ovaj, teško dolaze do subscribera. Ja bih stvarno savjetovao da ljudi podele tvoj kanal, jer opet kažem, stvarno dovodiš i normalne ljude i baviš se nekim normalnim temama, između ostalog ti si normalan momak koliko mogu da vidim. Ovaj, a svakako roditeljima bih savjetovao da sada bar postoji mogućnost da svoje deci ograniče šta će na internetu da gledaju, tako da postoje razno razni ovaj, što programi, što recimo na Play Store-u postoje te aplikacije da mogu svoje deci da ograniče šta mogu da gledaju. I po meni nije džabe napravljen YouTube Kids. Znači, YouTube Kids je za decu. Ne treba dete prvi razred da ulazi na ovaj YouTube koji mi koristimo. Postoji YouTube Kids, taj YouTube je za njega, a ovaj YouTube je za nas. Ili jednostavno roditelji da ograniče detetu YouTube. Svaki put kada dete uđe na YouTube, da roditelju stigne na mobilni telefon šta dete gleda, ali roditelji ne žele da se bave time, ali moraju time da se bave ako žele da im deca odrastaju kako treba, da im ćerke ne postaju starlete, ne postaju prostitutke, a da sinovi ne postaju kriminalci i narkomani. Jer ako ih puste od malena da oni sami gledaju šta im padne na pamet, pa mislim da se ne lažemo, svako dete je radoznalo i svako dete želi da gleda ono što je zabranjeno. Mislim, ja sam bio dete i znam kako je. Tako bi, ja se slažem. Pa naravno, mislim, svima je najslađe ono što je zabranjeno. Ono što je dozvoljeno, mislim, što? To je dosadno. To... Svakom detetu je to dosadno. No. Već njemu je interesantno ono što ne sme i ono što, znaš, ipak je treba da pazim da me neko ne vidi kad ovo... Svako dete to voli da radi, eto, taj neki adrenalin i to svakog uzbuđuje. Tako da roditelji obavezno na Play Store-u postoje razne aplikacije, kontrolišite, gledajte, pratite šta deca gledaju, nemojte im davati telefone, samo da ih ono, skinete sa dnevnog reda da nemate obavezu, morate da gledate, da kontrolišete šta deca gledaju. I po meni, društvene mreže, nikako deci, ma do osmog razreda, nikako. Ja. Kako komentiraš to što neki roditelji male djeci koja se tek rode naprave Instagram, pa da imaju kao, izbavljaju njene slike, njihove slike su mali. Pa moja čerka ima 9 godina, ona nema ni jednu društvenu mrežu. Šta će njoj društvene mreže? Šta da radi ona na društvenoj mreži? Šta će to njoj? Pitala me jednom, rekao sam i da ne može i to je to. Sad neka neko kaže da sam ja, ne znam, i strog i ovaj, ali jednostavno njoj ne treba. Šta će to njoj? Kad bude završila osnovnu školu, otvori društvenu mrežu. Ako ti baš tada treba, eto, otvori društvenu mrežu, ali po meni društvene mreže evo služe da podelim svoje klipove i ni za šta drugo. Da. Znači, preko društvenih mreža bi ljudi trebali da gledaju, da izvuku neku korist ako mogu da zarade neki dinar, a ne da im služi za razno razne budalaštine, ko što uglavnom služi većini. Da. Eto. To je to, jednostavno, roditelji obavezno na Play Store-u skidajte aplikacije i kontrolišite decu, nemojte im dozvoljavati da gledaju sve što im pada na pamet. Eto, hvala te što si bio moj gost, hvala i vama poštovani gledate što ste odvojili vrijeme za ovu emisiju, dakle hvala i našim sponzorima Mika Catering i Paintball Beli Manastir. I eto, nadam se, gospodine Boško Jokovića, ćemo vidjeti još u kojoj emisiji.
i hvala još naput na dolasku. Hvala tebi, kad god budeš želao, kontaktiraj me, uvijek ću se odazvati tvom pozivu. Može, eto, doviđenja.